miru. I šta? Gde dirajte mi Tamaru? Gde su? Gde je Tamara? Evo me, tu sam. E, šta? Čekaj, ljudi, stanite, šta vam je? Ne vidim šta se tu specijalno vidi. Meni ste lep par. Jeste vi par sad? Ne par smo. Kako ne par? Kad vas je dvoje, to je par. Ove, što se tiče klipa, samo da prokomentarišem. Hajde! Mislim, ne znam šta se tu toliko vidi, šta je tu sad toliko. Eto, ja sam čula neki komentar da je tu bilo nekog odnosa. Apsolutno nije bilo nikakvog odnosa. Sad svako može... Pa ne, apsolutno ne. Mislim, normalno kad si ispod pokrivača, da kad se ljubiš sa nekim, da će se naravno čuti sad u toj čitavoj tišini, svaki pokret, jel... Na, naravno, pravi neki zvuk, tako da ja ne bih, ne znam se pravda ni na komentarišem bilo šta. Čekaj, sad ja nisam sigurna da sam dobro razumela, a smatram sebe neskromno inteligentnijom devojkom. Ti sad negiraš da ste vi imali nešto? Ne, rekla sam da smo imali poljubci, da smo se mazili, normalno, da. Nisam rekla da nismo... Tebi se po nekoj inerciji automatski trese noga i mi imamo zumira. Ali smeli smo se, apsolutno meni noga bila sve vreme u ovom položaju. Mislim, vidi se sve, ali okej, opet prosto, pošto smo bili ispod pokrivača, svako ima za prava da... Ali ovo je lepa stvar, kaže li, Ivana nije bilo! Ivana, ja bih rekla, nemam problem sa tim, zato što prosto smatram da je glupo da se negira ako nešto bilo. Ne, stvarno, apsolutno stvarno nije bilo. Znači, jeste bilo mažanje, jeste bilo poljubac, posle se čuo negdje smeh u pozadini. E sad, ja kažem, obzirom da su bili prekriveni, apsolutno svako ima prava da komentariše i da negde nazire šta je to bilo ili nije. Ja sam svoje rekla. Ljudi, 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 ljudi! Ajde! Ivana se dere na tom, šta vam je retard? I malo se raskrči kuhinja i upušo. Ko je tu? Okej. Sanja, popuši to i izađi. Keriću, izvoli. Molim, da li smo zapravo... Joćeš i ti da negiraš? Da li smo zapravo da vi sumnjate šta hoćete? Ja ću stvarno isto da stojim pri tome da do seksa nije došlo. Da smo bili malo intimni, jesmo i to je to. Šta to znači? Je bilo, da, intiman dodir... Pa reći šta je bilo? Jesmo, mazili smo se... Pa to... Pa dobro, i to je seksualni odnos ako... Da, intimna regija kada se ogoli, to je to. Eto, to je to, seksa nije bilo... Nemoj rada, izvinite sad, neću da objašnjam slikovito. Nismo u vezi, stvarno. Nismo u vezi. Ti istinu uvijek ispliva na videlo i ljudi vole istinu. Nismo ušli u vezu, što nismo u vezi? Kako što nismo u vezi? Pa lepo, postoji ta neka hemija između nas koja nas radi i to je to. Pa da, meni se ovde sudi zbog toga. Šta vas prečava da stupite u vezu ako se već privlačite? Pa nije, nismo pričali na tu temu. Pa svi ovde bi napadali zbog toga. Nismo pričali na tu temu. Svi ću. Prije nam ovako da se družimo, blejimo, uveče pričamo i o spoljnom svetu i o svemu, stvarno o vezi stvarno nismo pričali. Uvijek sam ja najgora. Sve svetica do sve. Ja trenutno nisam spreman za vezu. Znači ti ne želiš vezi s njom? Ne, nije da ne želim. Nismo generalno pričali o tome, Tamara, je li tako? Apsolutno, mislim, ja nisam ni za kakve... Ovo nije niti kombinacija, niti nešto, znači... Meni je stvarno kao njoj neprijatno sada malo... Ja ću, znam, i svima i vama kažem i gledalcima kažem da seksa nije bilo. Kaže Sanja, Tamara je isto Đokina, žena iz porodiću blaka. Ove, kako se zove? I ne bi volao sada vi tu nešto da sprdate nju, ovo ono, ja kažem da seksa nije bilo, da smo bili malo intimniji, jesmo. U tom kontekstu prijemo jednom drugom, nije kombinacija i to je to, o vezi nismo pričali. Ču Adama prvo pa vas, sačekajte ljudi. Pričat ćemo i to je to. Ja kažem sada trenutno nisam spreman za vezu i to je to. Jel imaš neka preča posla pa nisi spreman za vezu jer čim ste imali te dodire, to znači da te ona privukla. Evo ja ću reći samo taj dio. Čekaj, njega sam pitala da mi on odgovori pa ću tebe. Pa nisam u glavi, ja sam kad sam ušao... Sačekajte, jo Ivan i Mića... Imam nešto što sam tu izjavio, što sam tu izjavio pre nego što sam ušao, što sam rekao za... Nisam još rešio u svojoj glavi nešto sam sa sobom. Što se tiče nečega i to je to. Ne bih da iznosim zašto i čega. Pa, priznao si emocije Anđeli da ti se sviđa da će da je osvojaš. Znači, ti si spreman za vezu, ali nisi sa Tamarom, jel? Pa nisam pričao s njom o tome. Iskreno, nisam pričao s njom. Ne znam da li se spreman za to. Ja te pitam i onda sad razmisli. Što nećeš da uđeš u vezu? Ne moraš, naravno. Ali, znači, dobro ti je da je ispipaš, izvini. Ne, bit ću kontradiktoran u tome zato što sad kao sviđala mi se Anđela, sad jedan da mi sviđa druga, ja nisam takav lik, razumeš? To! Dobro, Kerika, ti nisimo ništa ni sa jednom film sa Tamarom, što ne bi bilo normalno da ti se ona sviđa sada. Ja ne kažem da mi se ona ni sviđa, nisam to rekao. Ovako mi je ovo još gore nego da... Nisam to rekao, čoveče, nisam to rekao, nego trenutno nisam spreman da uđem u vezu, ne razumeš šta vam nije jasno. E, slažem se, Kerika, tako ja isto... Spreman za sve akcije osim za vezu. Pa dobro,
Ja mislim, ovo ne znam kombinaciju. Osuđivo si mene, ne, a? Majstor je osudio mene pred jedno, dva tjedna. Šta radim to s curama i to? Mislim, vidim da se i u Majdanpeku radi šta i u crikvi. Lagani surfi. Da li možemo da čujem sad, naravno? Vazi, Ivana. Majstor me osudio. Ja nisam planirao da imam ovo ćemo, razumeš? Mislim, to sam... Ja nisam jednostavno planirao da ovdje. Jednostavno se desilo to i šta? I povuko si. Ludnica. Tamara, je li imaš da dodaš nešto? Da, da, apsolutno. Što se tiče tih stvari, on i ja smo bili u druženju. Ljudi, aj sad stvarno, Zvezdane, molim. Ok, Ivane, molim te. Tamara, sačekaj Filipe. Miksetuj smo posteljine i DJ Tamari. Smiksala. Tamara, jel se osjećaš ludo? Ne, naravno, zato što on i ja smo bili u druženju. I ove, kako se zove, ovdje niko ne može da se čuje šta skačete, koji vam je kurac. Družili smo se i ovaj, naravno nismo planirali da uopšte dođe do toga. Čak smo on i ja dosta i pričali, ja sama po sebi stvarno, to sam i rekla, niti se osjećam emotivno stabilno, niti se osjećam spremno da ne samo ovdje nego i napolju da uđem u vezu. Eto, prosto dogodilo se ta neka privlačnost, ta neka povezanost u tom nekom smislu da mi je drag, da, ali apsolutno... Znači, tele smo samo povezanost. Apsolutno je, kažem, proizašlo iz druženja. On mene nijednog momenta nije degradirao time što je rekao da u smislu veze, ne, apsolutno smo se oboje složili, ja kažem za sebe prva, ja nisam trenutno spremna da ulazim u bilo kakvu vezu, da, dogodilo se, apsolutno smo osjetili tu neku blisku, mislim, provodimo neko vreme zajedno, do toga više neće doći, trudit ćemo se da taj neki odnos koji imamo da ne kvarimo, da eto, budemo u tom nekom, ajde da kažem, ako iole moguće, obzirom da smo već imali nešto drugarskom odnosu i to je to, tako da to zaista ja prva kažem, evo danas pričam i Sofiji. Naravno, ne, niko nije ništa osudio. Ako što ne bila kurva. Da, ja sam osudio. On se ogradio tebe, je zavarila sad šamarčin. Mi već o tome pričali, znači to je tako zvučalo, ti si prvo njega pitala. On baš ne ume da se izrazi, apsolutno ne smatram da me je degradirao time što je rekao, jer smo nas dvoje se složili u tome. Znači, to prva stvar, a druga stvar, nismo oboje planirali bilo kakvu vezu. Niti ja kažem da sam ja spremna za bilo kakav odnos nakon svih nekih svojih lomova, ali eto, prosto je dogodio taj poljubac, to maženje, to je to sve što bih rekla. Ti kažeš da nije sada ogradio tebe? Ogradili smo se oboje, jer smo oboje već pričali o tome, jel tako? Kako su se ogradio, ne razumijem? Kako se nisi ogradio? Ti si prvi rekao, ne želim da uđem u vezi. Ti me pitaš da smo u vezi, nismo u vezi, šta? Šta da kažem da smo u vezi kad nismo? Imaš, postoji seksualna privlačnost, da. Jesi je na silu pipao? Ne. Jel želela? Znači imate seksualnu privlačnost. Imamo. Tako je. Ali ti se ne sviđa kao osoba. Tako je. Ko je to rekao? Jer ti se sviđa, onda si voli rančo, neće da uđeš u vezu. Pa što mora da uđem u vezu? Ne moraš, jer ti se ne sviđa. A? Jer ti se ne sviđa. Ne degradiram ona kako oboje smo. Nismo pričali na tu temu. Bože. Niste pričali. Ne. Ona meni govori sada, mi smo pričali 100 puta na tu temu. Mi smo pričali da smo oboje u tom nekom drugarskom odnosu. On sam kaže da niste pričali na tu temu. Na tu temu u smislu da ne... Slušaj, da mi želimo vezu, ja sam sa njim pričala i on to... Da li smo pričali o seksualnom odnosu, da ja nikada ne bih imala seksualni odnos bez veze? Da li smo ti imali seksualni odnos? Pričali smo. Nismo imali seksualni odnos. Nismo! Dodire, imali smo podice, o vezi nismo pričali jer apsolutno smo bili u druženju. Ne, ja kažem, pošto Ivana kaže ti mene degradira, šta im tim što si ti rekao? Ko te degradira, čoveč? Ja ti kažem šta ona meni kaže. Znači, Ona je rekla da ti ne želiš uđeš. Ne, mi o tome ošto nismo pričali. Da, nismo pričali o tome, da. Pričali smo o seksu van veze, ja sam rekla... Ne, ti si rekla, pričali smo na tu temu 5 puta i zajedno smo se dogovorili da nećemo ući u vezu. Da smo... Kakva veza, nismo ni pričali o vezi i na tu temu. Dobro, okej, nek shvati kako god, pričaju ono o svojim vezama, ja o svojim, u svakom slučaju došli smo do toga da, apsolutno, ja kažem za sebe, nisam emotivno... Kako se došli do toga kad kažu da niste pričali na tu temu? Ajde objasni ti, eto, požao. Ovdje je nešto na Ivana neštima, neko nije iskren od njih dvoje. Ma, Matora, meni da oni kažu, bilo nam je lepo, nećemo vezu, ne sviđamo se, dobro. Tako je, ko što sam ja rekla za nisu, seksualno me privlači, ne bi bila sa takvom osobom u vezi, ne psihički ovako, onako seksualno... Nego samo sklopite priču, ja hoću na kraju da čujem Adama, ja vas posljednji put molim za tišinu, bebice, šta ti je? Zvoli Ivana, šta treba da kažem, razumijem? Bilo šta. Rekao sam šta. Nismo pričali o vezi, nismo u vezi i to je to. Ona kaže da ste pričali, da ste se dogovorili da niste oboje za vezu. Pričali smo o našim funkcionisanju. Evo, demantujte me, izvolite. Evo, tako je, sve je tako, evo, slažem se, upravo. Ne, sad mi je argument jedan, recite mi.
Šta je tačno? Šta nije? Ja pitam samo. Govorile lepo, šta će da kaže kada to izađe? Pa sad... A to što nismo ni razmišljali o tome šta će... Prosto pusti da se to desi prirodnim putem. Eto, to je to i to je sve. Ajde da čujem Adama koji te držao kao malo vode na dlanu. Evo, samo ću reći da sam... Evo, iskreno, pozdrav svim gledalcima. Gledaj samo ovako, ispao sam do jaja glup. Svaki put kada sam isto ovakvu stvar uradio, kada smo se pomirili, ja sam insistirao baš sutradan da kažem da u vezi smo. Kako bi ogradio da niti mi je kombinacija, niti vikend devojka, niti bilo šta, da napravimo nečega. I na kraju ja sam ispadao budala, ja sam ispadao budala, stani, dosta. Što bravo? Stani, ja bih priznao vezu. Ja! Ali ne bitno. Ovde za ljudi, dok si bio u vezi, Burazaru. Pa šta sad bravo, ne razumem. U stvari, šta je trebalo? Priču si ovde. U stvari, stani, da bi se manje nervirao, da bi pa možda i veći gospodin za nekoga, trebao sam kaže, ne, nismo u vezi, to je to. Svako već imaš ovamo. Ti si više ovdje. A čekajte, ljudi, pustite ih, kamte. To su meni vikend devojke. Sačekaj, ja da me da te pitam nešto. Da li, okej, on može, ne mora. Jer ti je čudno što je to njoj okej. Ti si s ovom devojkom bio u vezi. Da. Ona kaže da baš mi je čudno, jer je uvek bilo ili sve ili ništa. U fazonu ili ćemo biti u vezi, imat ćemo seks, ili nećemo biti u vezi, ne možemo da imamo seks. Samo taj deo. I onda gledam, Buras, kako sam ja u stvari glup, razumeš? Trebao sam ja isto onda tako. Šta manje bi se ja nervirao, šta preko dana mogu da blame sa svima, uveče do jaja mi i to je to. A ne, ja sam se i posvetio tome i da podignem, i da bude svetica, i da sve najde. Ja sam se posvetio, bio bi i dalje sa njom, brate. Ti bi i dalje bio sa njom onda. Diže, ja se za sebe, bre, ne borim, razumem. Evo sad vidite. Ne, ne želim uopšte da budem, ne želim nikada. Svega mi ne želim. Ne želim. Ne želim. Ne želim. Pa svaka normalna devojka će da kaže, što si me virao? Sveća kad sam ja dva puta ustao i rekao da smo u vezi, ona je napala na mene, razumem. Šta sad izmene da je Tamaris vikend devojka? Stani. Dobre, mi ću okej. Stani. Ajde, Janju. Stani. Jedna jako bitna informacija za tebe kao voditelja, znam da si to čula danas, ceo dan ja sam prišao da pitam. Evo, pogledaj sada. Sofija Una i Anđela Ilić i evo kako se smeju. Ceo dan nešto se domunđava. Ja ih iz zajebancije pitam, što radite vas tri ceo dan? Šta ti briga? Ja kažem, me se dogovorate večera, šta ćete da kažete za klip? Malo ih ispita, eto, samo malo su... Vezano za ovu temu. Da, ceo dan. Hvala ti, Ivane. Izvoli, Janjuše. Ivana, samo ću reći, vidi se koliko ovom je momku teško da gleda ovo sad, posle svega. Nemo se sprdaš na cijenju. Ako se sprdam, da Bog da crko. On je ovdje, znaš koliko se izgustio za tu vezu. Hvala Bogu. Adame, samo seku da ti kažem, sada se ne sprdam. Evo sad ću ti reći, evo vidjet ću da se ne sprdam. Prekrstio bi se, ali nemo. Molim, mogu li ja da kažem samo, Tamaris? Možeš, ljudi. Okej, ljudi. Ajde, dobro, to je sad, kome su ti rame za plakanje? Ajde sad malo da se uozbiljite, zato što koliko god da su vam interesantne neke teme... Možemo mi da se zajebamo. Ovo je ozbiljna stvar, dečko je ovde devojku volio, ljudi su ga obsluživali da je psihopata, bre. Krvavuti, ali ja uvek sve najgore. Ti si je poštovo. Ja sam najgori sebi. Izvoli, ja. Nemojte da ga branite sad, da je on sad nešto tu. Šta je on sve njoj izrekao? Nije šta on sve. Vređa da kad je bio u Mišadu. Nemojte da tu staviš kao ti si nešto. Ti si sad nešto uspio. Ti da si, brate, dobar, ti bi bio sa njom. Ljudi, šta mi? Nikada prvi. Nikada prvi. Nego bi radio i usta bi rekao, u čemu je problem? I pijemo, Sara je osuđivo, jazno. Ima dete kući, uvek ću da je osuđivo. Pa evo ja ću da vari, da osudim, onda ti da vari. Dobro, osuđivo. Ja ću ljudi osuditi uvek. Ne bi mi da vari, da vi tu ne bi. Ja ću da vari, da osuditi. Šta tebe boli kurac, kog bi ja jemo? To je to, nije kombinacija, ne smatram devojku posebno. Samo to reci samo da bi... Je li ispada mene da gradiš, razumeš? Samo reci, to traži reč. Reci, sviđa mi se devojka, jebote. Ko sam? Reci.
ljudi, ako imate nešto da kažete Adamu, kažete Adamu, ne meni o Adamu. Ti ne pričaš meni, kažeš njemu. Ti si vređao Tamaru, a ti meni govoriš, ne brani Adamu, on je vređao Tamaru. Izvoli, Adam, Tamara, Janjuša, izvoli. Pa kako da kažem, Ivan? Ajde, ajde, pusti glas. E, molim vas. Izvoli. Ja sam rekao da čoveku nije svejedno, to smo vidjeli, je li tako? Da. Ali meni nije jasno. Evo vidite kako ja sad ovu generaciju gledam, kako je to krenulo sve. Naprimjer, ovo da se dešava, druže, meni ovo da se desi i napolje, ja bih rekao da, u vezi smo, ovo se meni nikad u životu nije desilo. Pa malo da ne izblamiraš devojku pred drugima, pa i da niste. Druže, pa da, ja joj kažem, ja joj napolju kažem, nisam u vezi. Evo, ne kaže ovo, ne kaže ovo. Ima red. Ima prostora, da ćemo ući u vezu. Ali meni je ovdje slobodan, ali Tamaris. Pa zbog nje treba. Upravo pričamo o tome. A ne, ne, zbog toga, ti nema, ti nema. Sačekaj, nemoj sada Zoru, ti ljud sa Zorom, bebice. Jesi malo tu. Ne, sad od njega pravite nekog... Daj ljudi ovo, sve ovo što se desi, treba da kaže da su uvezi. Meni se nikad nije desi. Ne pravi svoje govna, koja ja govna imam ovdje po razinu. Ja sam ovdje najispravniji lik od svih vas. Najispravniji. Matara, izvoli, Matara! Iskan. Ej, nek si ti progovorio malo. Matora, izvoli. Ljudi, slušamo Matoru, sedite. Adame, sedi, bebite, sedi, molim. Ti, možda skačeš, Matora, to moj muče neko. Sedite, ja sam muče, tebe nisam reća. Ti se gledaj prošle nedelje komentari, su što je problem. Pa dobro, imaš pravo, ne razumeš. Evo, odgovore. Slušaj, Matori, Matori, upadaš. Ja prošle nedelje sam... Komentari su me Dragić, znači moj, i slažem se, Dragić i ovaj Kerić. Adame, ostani tu. Ja njega ne vređam ovde, smatram. Samo imam... Sačekaj, Filipa, ne čujem je. Samo imam argument sada, zato sam skočila. Znači, nema potrebe da se vređate, da me vređaš, moj munče, tu skačeš ovo ono. Skačeš tu oko mene, Buras. Zato što smatram, smatram da kada kažu ovde ljudi da dobar sam čovek, najispravniji sam lik, to treba kažu drugi ljudi. Ne možeš da budeš u ovoj situaciji ispravan ako je za tebe neka devojka... Do sad sam bio sigurno. Evo, samo sekund, neću da navedem Anicu, nebitno. Druge devojke tipa govorite da se Milica ponižava, ovo, ono, pričate da su kurve, drolje, šta rade ove devojke, ja te čujem za stolom šta komentarišeš, a sedim tu, šta rade ove devojke ovakve, onakve, a onda ti to praviš od Tamaris, a Tamaris to nije. Sad svi osužuju kako... Ivana, mogu ja samo da kažem? Evo, pa nikako da dođem do reči. Pa imala si priliku, nešto nisi rekla, sad dođem do reči drugima. Pa rekla sam, ali... Čekaj, aj, svi danas izvređu, aj. Pošto su svi, slušaj, ne mogu glas. Dekoncentriše me kada... A šta ja da radim? Da im zalepim usta svima da bi mi imali... Ne mogu da kažem onda lepo. Izvoli, Matur. E, gledaj ovo. Prvo. Čekajte, ljudi, ne čujem ženu, šta vam? I sa Majom, ovo da se desi. Reku u vezi smo. Matura, samo ti nastavi. Neću da vičem, odri mi usta bez veze. Valentina, još jedna opomena, kaznit ću tebe, najmlađe si, nadrljat ćeš ti. Nemojte više da pričate. Ja nemam ličnu frustraciju kao što imaju oni. Ja neću Tamaris, za mene Tamaris. Niti je kurva, niti je laka devojka, niti bilo šta. Uradila si to jer ti se dečko svidio zato što te privlači. Za razliku od njega koji je prošle nedelje nazvao Anitu kurvu. Mogu je da kaže to drugačije. Ne sviđa mi se tvoje ponašanje. Smatram da nisi trebala to da dopustiš sa Matorom. Smatram da kući ti tako, ovako, onako, sve. A naš, onda ustanete i lepite etikete, a frajeri hoćete budete. I Filip pa je jadno gospođivo da su pravi budale. Ja sam pritisak s njima. Imaš očigledno neki problem sa mnom. Ja tebe jedino ako sam uvredila što sam ti rekla da si mravoje. I za mene jesi. Kako mravoje? Pa mravoje. E, zato što ličiš na mravoje da i to je to. I neću ti reći nijedno ružno. Pa on je meni rekao majmunče. On nije skačao. Ja jesam majmunče, evo priznajem. Jesam mala kepava, debela, nisam šmeker sve. Ali neću nijednu devojku nazvati ovdje kurvom. Ja hoću. Ako to jeste hoću, to je to. To je moje mišljenje. Ali onda nisi ispravan lik. To je moje mišljenje. Onda nisi ispravan lik. Onda ne možeš na sebe da kažeš da si ispravan. Moj posao, ja ne kažem da si ispravan. Ja ne kažem da si ispravan. Nikad ne bi trebao, izvini samo, gledaj, ja ne morališem, ali ne bi nikad trebao ni jednu devojku da nazoveš kurva. Zbog svoje majke, zbog svoje sestre. Pa čekaj, pa ti sam pričao. Šta ti neko radio, kapiraš? Ne, ja nikad, slušaj. Ne, Ivana, samo da kažem nešto. Reci, ti ćete reći čao. Ivana hoće nešto da kaže.
kažem. Evo, samo da vam zadnji put molim. Evo, pošto me Kerić mi je rekao, evo da vam kažem još jednom. Niti sam moralna, niti živim po nekim moralnim načelima, niti se ovdje foliram, niti govorim za sebe da sam ispravna. Prvo, nisam ispravna prema ljudima napolje. Za razliku od tebe, ja koji si ustoji rekao da si ispravna. Ne možeš da budeš u ovoj situaciji ako druga devojka koja istu stvar radi lepeš etiketu da je kurva. Za sebe ne možeš da kažeš. Možda si ispravan prema svom drugu, da si lojalan i odane za to. U ovoj situaciji nisi. I ružno je što namećeš drugim ljudima te stvari i da ti devojke ovdje budu kurve i da ustaješ tek tako. Nisu sve. A ja kažem da bi svaki dečko ovdje sa lepom devojkom napolju da sretne u klubu ili neki ima se. Vezu, doviđenje, ja ne moram odlučiti, čao. Ako postoji privat. Razumeš? I za mene jedna devojka osim ako se ne bavi prostitucijom, kurva i prostitutka. Samo to reci, pusti ma, to reci, već ja da kažem. Ne, oni to uče da čuju. Ma da, ali onda mi ne moramo, kažem, ok, nije išlo i doviđenja, razumeš, ovako ispada i glupo. Kaži, ustane ima neki način. Nije niko ne rekao da ne, što sam niko ne rekao da ne, ući ćemo. Ali ustane i kaže, Kerić, mumla ovdje, nikad ne kaže svoje mišljenje, svoj stav, ja ga čujem sve što priča sa njim, uglavnom on ustaje, za mene je on, to sam rekla prvi put kad sam se svađala sa njim pa sam Kerića. Ovdje dečko koji osim tog talenta, jer nismo očekivali da zna da peva, to, znači, dečko koji nije pokazao ni mišljenje, ni stav. Lako je sediti na klupu, da nisam. Upiriti prstom, reći to kurva. To ti misliš, matura, da nisam pokazao. Ja svaki put kad ustanem kažem mišljenje. Da me ne razumiješ, šta kenjaš, šta kenjaš. Kako nisam rekao svoje mišljenje? Nemoj da me guraš. Ne guram te, nego ti kažem. Isto, još jednu stvar da kažem vezano za gospodina. Ti si se nešto iskompliciralo na mene. Ja nemam, jesu sigurno. Ne, ja ti si mene rekao, a tebe ne. Šta, ti si mene prvo bilo uvredila. Ja kažem još jedno za gospodina ispravnog. Ja sam gospođica ili gospođetina neispravna. Ja sam ispravna, to je to. A ti si taj koji isto meni rekao kad smo pričali šta pevaš, radiš. Ja ne mislim da ti živiš napolju po moralnim načelima. Živim, jer si ti cepaš. Živim, ne. Pa cepaš to se. Ti možeš... Pa kako si meni rekao? Slušaj. Pa meni rekao ovdje. Pričate meni da se cepate, da skijate. I onda kao, ja sam nemorala. Kaže, ja napolju prevrnem po 3-4. A ovdje ne prevrćeš, pa si zato morala. Jeli, pusti me te priče. Jebo bi svako ovdje da može. Dobro, to je tvoje mišljenje, ovdje svako može da iznosi mišljenje, mene stvarno ne zanimaju. Slušaj, odgovori na pitanje. Ja sam rekao, Ivana, da li smo prostor ovdje, da li ćemo ući u vezu ili ne? Da li ste vi u vezi, ali krijete i nećete da kažete zbog Adama? Od koga da krijem, bre, ne krijem ništa od nekog, volim ovo. Ući ćemo u vezu, eto, to je to. Čekaj, sačekajte, ljudi, rekao mi je da ulazi u vezu, vi mi... Jeste u vezi ili ste? Nismo trenutno u vezi. Niste? Ne. Kad ćete da uđete? Kad poželimo. Da, eto, iskreno, ovdje se neke stvari nameću kad se dobro. Mi moramo da uđemo. Ko se nameće, ti si sad rekao. Sad si mi rekao da niko te nije tero. U vezi, evo sad ću ja reći. Šta ljudi, ja svoj mozak upotrebljavam 5%. Evo, da sada upotrebljavam smiješ, na 10. Ja ću reći. Evo, i tu sam već sad ćemo i do 15 da stignemo. Ti si sad meni ničim izazvan rekao ući ćemo u vezi. Kažem, kad ćete da uđete, vi kažete, nemojte da mi namećete. Prišla, reka mu, reci da ćemo ući, svi završavamo. Hvala, ali meni ovdje treba prevodioc. Samo sekund, evo ja ću reći. Da ne ispadne. Ne, pošto trenutno... Ne, nisam ironična, ja njih stvarno ne razumem. Pošto trenutno... Ona mu priša, reka mu, reci da ćemo ući u vezu i sve završavamo. I on ti rekao. I on je rekao, i ja kažem kad, i oni mi kažu što nas teraš. Pošto trenutno, ovaj, kako se zove, ste svi negde napali njega, kako i on, ne znam, ovo i ono degradirao mene. Prvo, da sam ja negde bila jasna u celoj toj priči, ja bih odmah rekla tako, tako i tako. Ja sam dozvolila sebi da jednostavno mi neko prija. Ja sam osoba koja, eto, videli ste sami da mogu ovako da izađem iz odnosa. Da, takva sam. Apsolutno, ako mi nešto ne odgovara, nije mogu i da uđem, a i da izađem iz te priče. Jednostavno, neke stvari koje su bile pre ovog su tamo gde su i trebale da budu. S ovim momkom sam počela da se družim. Krenuli smo intenzivno da provodimo vreme. Lepo nam je... prija nam ta neka energija, on je napolju kao i ja negde, nažalost nismo napolju, ovdje smo gde smo, malo smo to i zaboravili. Ovdje smo to i zaboravili, krenuli da provodimo to vreme, da, dolazio je u moje krevete, ležali smo, ništa se nije dogodilo do momenta, dok se nije dogodio taj prvi poljubac, zagrljaj. Naša je greška što smo ispod pokrivača se ljubili i mazili, sad mi smo dali...
naša je greška u smislu toga da se dovelo u pitanje da li je došlo do seksualnog odnosa do koga apsolutno nije bilo i došlo, jer ja smatram da ljudi koji to urade, ja kažu, nije bilo da ispadaju glupi. Tako da ja sad ne smatram glupom devojkom i rekla bi da jeste, bilo je, ali nije bilo. Niko vas se ubeđuje da je bilo? Pritom. A koga se mi branite? Samo, a, ne branim se ni od koga, samo jednostavno ovde mora, ako se nešto dogodi, ako se nešto dogodi, da bude apsolutno veza. Ne, nije veza, nije ni kombinacije, nema definicije, desilo se, neće se dešavati. Ako se nastavi, bit ćemo u vezi. Ako se nastavi, samo druženje. To je cela filozofija. Prosto se jednom dogodilo da smo bili bliski, a sve me smo bliski i ovako van tog fizičkog kontakta koji smo imali, ali, ako se nastavi da se bilo kakav dodir... Samo molim te, pusti Miljana sada, pusti Miljana, ja pričam, molim te. Znači, ako se desi poljubac ili bilo kakva intima, tad ćemo biti u vezi. Do tada, ako ne bude toga, družit ćemo se. I to je cela filozofija naša. Tamara, šta si sad meni ispričao? Sve, sve apsolutno. E, sam ja luda, recite mi, molim vas! Ja sam sve rekla, ja ne znam što nije jasno. Pa ja jesam rekla kako funkcioniše. Natora, a ti nemoj da, nema potrebe da lažeš za te gluposti. Ne, niko nije zato! Daj, bre! Ovo je nadiru nju, ovi se vrlo od mene! Ne, nemoj te gluposti. Znači, nema potrebe da lažeš te gluposti. Ja ne lažem, veruj mi nikad. Ovde posle duške pivo, ovako si mi pokazao celo mi pivo. Brani se od mene! Ja nisam, niko nije rekao ni da imaju srce. Razumeš, nema potrebe. Ja ustajem zbog nje, ja ustajem zbog tebe. Zato što pričaš sebe da si ispravljena na izvrdu. Još ja napijem. Budeš ispravljena kad budeš sa nekim. Ko je htio da čuje, mogao je da uče. Sve sam rekla već kako funkcije. Malo ti sam rekla sve, ne, nisam to rekla. Nisam to rekla još. Ti zvezu. Ko pada, bre, u razvoju, ne mogu da padem nikad. Ne, apsolutno, posle tog poljuba se više ništa nije dešavalo. Baš iz tog razloga što nismo definisali naš odnos. Razumeš? Samo ne možete gledati. Ne, nismo, jer sam rekla da... Možda kaže da, normalno mlača, dečko, privukla me, ovo neću da ćemo u vezu i gotovo. Šta je loše, šta moraš, šta si ti svetac ovde nekde? A mi smo kurvari, Ljudi, pustili klip, niko ništa ružno nije rekao, samo pitali ste u vezi, on krenuo, ja sam najispravniji. Kažeš, brate, muško sam privukla me, devojka, ima li privlačnost, to je to. Idemo dalje. To je to. Hvala Matora, hvala Keriću, Tamara, idemo dalje, gledamo sledeći klip, ljudi.